Ja sam znao da imam poternicu, ali sam mislio da na Balkanu, u stvari u Srbiju mi nije su mogli ništa, tato Crna Gora nije, Bosna nije, Kosovo sam mislio da nije i prijatelj vozi, ja mu kažem, brate, ako bude neki problem, daj gas. Međutim, policajac vjerovatno ima iskustvo za to mangu, kaže, sve u redu, samo da im gepek. I kad je vozač izašao da otvori gepek, oni prilazu i hapsu. I meni se odjednom čitav svijet srušio. Svako jutro kad bi osvanuli pitanje gdje da jedeš, šta da radiš, bez para si, bez ičega. I si li razmišljao da odustaneš od svega, da se vratiš na? Kako, nije to bilo opcija. Ja sam više snove imao u tom vozu nego sad. Šta si sanjao u tom vozu? Opet uspeh. Ja bih znao, vraćajući se kući, da promašim stan, razmišljajući i maštajući da postanem šef. Ušao sam kroz sve to. To se čuva i vozove i gore i dole. Ne postoji dan da se nisam majki javio. Nikad. Marka, ja sam je obreo da zovnem, da kaže majko, dobro sam, imam sve. Babo, ja sam posao naučio, ja sad radim, slobodno, ti idi kući, inšala, mi nemamo problema, više ja radim. Kaže, Allah ti došla poželiš sine i tu se on zaplače i meni bude teško i uvek mi bude teško da setim toga.